A jesi se istrošio, Bože pomozi, 2 banane, kruške, šta još imamo, jabuke, Bože mi oprosti, ti to nazivaš raw food, sad ću ja tebi pokazati što je raw food. Što radiš ti, jesi normalno? Pa špekeca uzimam. Pa nećeš mješt špek dok promoviram zdravu hranu, jesi ti normalna? Pričat ti za svoju baki u čučerju. Prva stvar. Promoviram blender i raw food. Ovo je raw food, kako ne razumiješ, na tom sam odrasla Joso. Ti stvarno nisi čovjek. Sad ću te ubiti tu pred kamerama da svi vide. Ajde molim te blender, ne mogu te gledati više. Čekaj da obrišem svoje masne papke. Idemo, kako se ovo pali čudo? Ja ću ga upaliti, samo Ajde. drži gore. Evo. To je raw food. Ipak prvi da je ovo raw food. Ti pričaj šta hoćeš. Šta dirigiraš? Uđi se u svom raw foodu. Hoće li ovo, brate, ikad da ovo? Evo ga. Evo ga. Šta je sad ovo? Šta je ovo? Neću ni reći na šta ovo liči. Sad ćeš probat. Neću, ja ostajem pri svome i ja to ne dam. Ubit ću te, sad ćeš pit sok, smeti. Neću, hoćeš da imam probavni smetni, šta ti je? Šta bi ti da Coca-Cola stavimo unutra? Pa ja bi tu stavila špeka, luka.